U svetu je 425 miliona ljudi obolelih od dijabetesa. Oko milion adolescenata već ima insulinsku terapiju. Procenjuje se da će do 2030. godine broj obolelih biti oko 525 miliona. Na Svetski dan borbe protiv šećerne bolesti lekari poručuju da do šećerne bolesti ne dođe. To je zdrav način ishrane, zdrav fizička aktivnost svakodnevna i izbjegavanje stresa koliko je to moguće. A ono kada dođe do šećerne bolesti, opet treba da vodimo računa o ishrani, da imamo fizičku aktivnost i da redovno koristimo terapiju. Svi oni koji redovno uzimaju terapiju, a koji su oboleli i koje vode računa o ishrani i drže pod kontrolom nivo šećera i masnoće i krvni pritisak, oni uglavnom, znači, retko oboljevaju, retko dolaze k nama sa pogoršanjem svoje osnovne bolesti, a i retko dolaze zbog virusnih infekcija, bilo koje znači vrste. Tako da, eto, zdrav način ishrane, bez obzira da li smo oboleli ili nismo od šećerne bolesti, i redovna fizička aktivnost, šetnja bar 30 minuta dnevno, i ono kao apel upućujemo svima. Poslednje dve godine tema obeležavanja ovog dana je dijabetes i porodica. Na povećanje svesti o dijabetesu konstantno rade lekari, ali i brojne organizacije. Tribinu povodom obeležavanja ovog dana za sve zainteresovane građane organizovao je i Forum žena Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Pirotu. Forum žena jeste jedan poseban vid organizovanja žena u okviru Socijalističke partije Srbije i mi, pored naših redovnih aktivnosti koje imamo u okviru Gradskog odbora, organizujemo i razne edukativne i humanitarne aktivnosti. Dijabetes je izuzetno vezan sa načinom ishrane i sa zdravim navikama u porodici. Smatrali smo da je bitno da i preko ovog načina organizovanja uradimo jednu edukativnu tribinu i radionicu. Predavanje je organizovano i u Centru za prevenciju Doma zdravlja, a o ovoj temi govorili su i lekari na terenu. Organizovana je i akcija za građane tokom koje je određivan indeks telesne mase, merenje krvni pritisak, nivo šećera u krvi i holesterola. Deljen je i edukativni materijal.